Dobar dan, dobro večer, kad god da nas pratite. Dobrodošli u još jednu epizodu emisije Sociološki razgovori. Danas sa nama je Dalibor Petrović, doktor sociologije, ujedno i jedan od predavača na Saobraćajnom fakultetu, Filozofskom fakultetu, Fakultetu dramskih umetnosti, ali i Ekonomskom fakultetu. Pored svega toga i razlog glavni zašto smo ga pozvali jeste to što se bavi internetom, ali i pored toga on je glavni odgovorni urednik jednog od dominantnih časopisa naučnih za društvene nauke sociologije. Dobar dan, Dalibore, da li sam ja rekla sve o vašoj biografiji što je vezano za sociologiju makar? Da, pre svega hvala na pozivu i zaista mi je zadovoljstvo da budem deo vaše emisije i mogu slobodno kažem malog eksperimenta, jel? I nadam se da će ona zaživjeti i da će ispuniti svoju svrhu, a to je da privuče, pre svega, mislim, mlade ljude da zavole ovu našu nauku, a u ovom predstavljanju mom ja ipak treba da kažem da to što ja jesam na različitim fakultetima, to nije zato što sam negde željan toga da zauzmem pozicije drugima, nego Bolonja je donela to da imamo različite programe, da različiti fakulteti osavremenjuju svoje programe i onda prosto angažuju profesore za neki predmet. Znači, ja prosto držim jedan predmet na dramskim umetnostima, držim na nešto na Ekonomskom fakultetu, ali posebno mi je važno da budem deo nastavnog procesa na Filozofskom fakultetu, koji je moj matičan fakultet, tako da bi to bilo ukratko o meni, a kada je reč o uredničkoj poziciji časopisu Sociologija, ja ipak hoću da kažem da je to najvažniji sociološki časopis i jedan od svakako najvažnijih društvenih časopisa u Srbiji. Mi smo referisani na mnogim važnim listama, zapravo još jedina stepenica koja nam je ostala da je dosegnemo jeste da dobijemo taj neki međunarodni impact faktor. Mi jesmo izlistani na tim listama, Scopus, Erih i slično, da ne zamaramo publiku, tako da smo na dobrom putu, ali naravno daleko od toga da smo zadovoljni onim što smo do sada postigli. Zadržimo se na kratko na temi časopisa Sociologija. Ujedno bih najavila da ćemo mi u buduće imati jedan segment kada ćemo zvati po jednog autora nekog od tekstova iz časopisa Sociologija, ali da se vratimo to, vi ste bili u Centru za promociju nauke i bavite se i naukom i glavni ste urednik jednog toliko važnog društvenog časopisa. Sada, u vezi i sa time i sa elektronskim medijama, digitalnim medijama i tako dalje i elektronskom komunikacijom, koja je budućnost časopisa, a koja je budućnost posebno naučnih časopisa, pa onda društvenih, pošto su prirodnjački časopisi, zapravo oni koji su internacionalno lakše dostupni. Da, to je jedno veliko, teško, da kažem, kompleksno pitanje. Ono je kompleksno zato što s jedne strane imamo transformaciju nauke kao takve, imamo transformaciju odnosa društva i države spram nauke, prosto menjaju se očekivanja, sada se ne očekuje, nažalost, da nauka daje neke fundamentalne odgovore, već se više očekuje da ona bude praktična i primenjiva, da na neki način društvo i države prepoznaju korist i da iskoriste, da kažem, nauku i naučnike. U kojoj meri je to prisutno sa društvenim naukama? Da. To je zapravo i problem društvenih nauka, zapravo što mnogi donosioci odluka ne prepoznaju često tu neku praktičnu primenljivost društvenih nauka i sada je pitanje zapravo da li mi treba da idemo ka tome da izađemo njima u susret
i da dokažemo da su te nauke i te kako primenjive, a jesu, možemo da pričamo o tome, ili s druge strane treba da branimo pravo, jel, nas koji se bavimo ovim naukama na teorijsko utemeljenje, na bavljanje teorijskom naukom, bavljanje fundamentalnim naukama, ali i fundamentalnim pitanjima. I to je negde gde mi sada moramo da se pomirimo. I na kraju krajeva to je ono što radimo i u časopisu sociologija. Ono što sam ja pokušao da doprinesem, ne mislim da mogu da doprinesem nešto previše u nekom smislu novih velikih ideja, zapravo svi smo mi tu negde sličnog utemeljenja i ne možemo mi kao urednici da promenimo naše autore. Ono što nam autori nude je to iz čega mi treba da proberemo sadržaje koje ćemo objavljivati. Ali ja sam pokušao da časopis na neki način i pokušam približim javnosti. I ajde da kažem, napravili smo recimo Facebook stranicu, to je nešto što pre nismo imali, ne zbog toga da privučemo akademsku, da kažem, javnost, ili akademska javnost se već preko dobro poznatih kanala informiše. Ali, koliko internet, da, recimo, pomaže u promociji nauke? Evo, mi sad imamo ovaj emisiju, da, i dostupni smo na različitim platformama, ali koliko doprinosi zapravo promociji naučnih radova kao takvih? Da, on svakako doprinosi većoj vidljivosti, doprinosi većoj saradnji. Ako govorimo o nama kao naučnicima, pa mi ne bi mogli danas da zamislimo naučni rad bez upotrebe interneta i tekstova koji su nama dostupni. Sada je druga priča koliko su oni otvoreni ili nisu otvoreni, ali mi naravno imamo različite kanale da do tih tekstova dođemo, iako ne uspevamo da ih kupimo ili naša država ne uspeva da nam obezbedi različite pretplate koje bi morala da nam obezbedi. U tom smislu uloga interneta jeste važna, ali s druge strane ona na neki način može da dovede do toga i da zapravo zamaglimo pogled na nešto što je bilo suština, jer mi smo zapravo zatrpani velikim brojem informacija, obiljem različitih radova, gde vi sada teško da možete da očekujete neke pomake koje će ti radovi doneti, jer to se izgubi u tom obilju i svede se na jednu vrstu tehnizacije nauke i naučnog rada, gde vi sada zapravo kao sociolog, i zbog toga je teško sociolozima danas da objavljuju recimo inostranim časopisima, prosto od vas se ne očekuje da se vi bavite nekim fundamentalnim stvarima, da vi pravite neke pomake u teorijskom smislu, već praktično da vam teorija bude neka vrsta neophodnog dekora, a da vi kroz jednu malu empirijsku vežbu na oglednom primjeru vaše zemlje i nekog specifičnog segmenta vaše zemlje napravite neku vrstu pomaka. Znači, svakako da internet doprinosi, ali s druge strane mi imamo i te procese zapravo gušenja onog što su fundamenti, ali imamo i gušenje onog što je nacionalno. Jel? Vi imate veliki pritisak da vaši radovi budu citirani. Sad govorim iz perspektive autora, ali govorim iz perspektive urednika. Ono koliko jedan časopis danas vredi, zapravo vam određuje rejting. I kao što se sve danas svelo na rejting, idete u restoran, vi tražite po Google rejting, idete, hoćete da vam neko kreći stan, pa tražite neku vrstu preporuka, znači internet zamenjuje one mreže kontakata koje smo mi nekada imali, postaje nadopuna za socijalni kapital koji smo nekad sami, jel tako, gradili. A isto tako je to sada i u domenu zapravo časopisa. Vi se trudite da dobijete rating. Šta je rating? Pa to je citiranost. Da biste dobili citiranost i kao autor i kao urednik časopisa, to jest da bi vaš časopis napredovao, vi morate da zapravo budete pragmatični. Jel? A ako ste pragmatični, onda morate da zanemarite nešto što je suština. I to je sada zapravo ono u čemu mi balansiramo. To je jedna teška vaga za odrediti zapravo. Tako je, pa zamislite sada da vama neko kao uredniku kaže, ej, napisat ću ti tekst koji će sigurno biti citiran, a kako bih rekao, nama i mali broj citata podiže, jer to su igre malih brojki, jel? I onda ako imate autora koji će vam doneti 10-15 citata, recimo njegov članak nekoliko godina,
Vama je to fenomenalno. Ali s druge strane, možda je to neki populista, neko ko je, eto tako, na neki način prepoznat, ali su njegove ideje plitke, površne, nemaju nikakav naučni doprinos. I šta ćete vi sada da uradite? Vaš instinkt kao naučnika i kao neko ko voli sociologiju kao nauku, je da ga odbijete, to je da saradnja sa tako nekom zvezdom koja suštinski ne donosi ništa novo nije potrebna. S druge strane, za vaš časopis je važno da ima tu vrstu vidljivosti i prepoznatljivosti. I to je sada balansiranje. Evo recimo tema jezika. Da li sociologija treba da pređe potpuno na engleski jezik i da se objavljuje na engleskom jeziku kao što to radi psihologija? Možemo da kažemo da je psihologija možda i najuspešniji društveni časopis, ako psihologiju široko svestimo u društvene nauke, jel? I oni objavljaju na engleskom. Imamo ekonomske anale koje objavljaju ekonomski fakultet, koji takođe objavljaju na engleskom. Imamo sociološki pregled, koji je naš, da kažem, drugi sociološki časopis, koji se opredelio za to da paralelno objavljuje i na srpskom i na engleskom, to je da traži prosto od autora da prevedu teksti ako su na srpskom pisali na engleski, ali traži i neko učešće, plaćate prosto objavljivanje članaka. Sociologija to ne želi. S jedne strane ne želimo da plaćamo objavljivanje, da tražimo od autora, u stvari, da naplaćujemo, da tako kažem, a s druge strane nemamo sredstva da prevodimo tekstove. I onda mi balansiramo tako što pokušavamo da otprilike pola tekstova koje objavimo godišnje bude na engleskom, pola da bude na srpskom. Zašto je to važno? Važno je zbog toga što vi morate da čuvate jezik struke. Potpuno je neprirodno i nije dobro ako vi zapravo izgubite ono što smo mi izgradili, gradili, naši profesori gradili proteklih 50 ili 100 godina, da se izgube pojmovi koji su važni. Pa samim tim, kada promenite jezik, menjate i perspektivu. Menjate čak i konstrukciju uokviravanja stvarnosti, konstrukciju rečenice i tako dalje. I to su sada te velike dileme. A da ne pričam o tome šta će naši studenti prve ili druge godine. Ako mi od masterovaca ili doktoranata možemo da tražimo da čitaju naučne članke na engleskom, ipak ne možete to da tražite od studenta prve ili druge godine, njemu je dovoljno težak i naučni članak na srpskom, da kažem. Da, dobro, prva godina je jedan popriličan šok sa uvodom od srednjoškolskog udžbenika koji negde je infantilizovan odjednom u svet naučnih radova, časopisa, naučnih zbornika ili čak i celih knjiga. Tako je, vi onda morate da budete oprezni i možda na prvoj godini i tako i jeste da ne dajete literaturu koja je u vidu stručnih naučnih tekstova, ali već druga, treća godina idete ka tome, ali opet bi bilo kompleksno da su to samo ili isključivo radovi na engleskom. Prema tome, mi smo na neki način time ograničeni i sada u tom nekom okviru pokušavamo da balansiramo, i ne samo ja sam na poziciji urednika zato što neki drugi ljudi možda nisu mogli ili hteli, svakako je da je bilo podjednako kvalifikovanih ili boljih kandidata za tu poziciju, ali zato sam ja insistirao da se okupi redakcija. Redakciju čine mladi ljudi, kolege, profesori sa kako filozofskog, tako i drugih fakulteta, i mi zajedno zapravo odlučujemo o tome koje ćemo tekstove objavljivati, kojom dinamikom, koje teme stavljati u fokus i tako dalje. Pa kada govorimo o temama, u stvari vaša ekspertiza jeste internet, tako i je. Sada kada smo pomenuli to koliko se piše na engleskom jeziku i koliko zapravo na domaćim jezicima, ok, zavisi o kojoj državi je riječ, ali u kojoj meri internet ima globalizujući faktor, a u kojoj meri ima integrativni faktor? Nekako podelite ta dva, pošto mislim da je važno. Da, pa to je sada, to su ta večita pitanja globalizacijskih procesa i tokova, i da li dolazi do jedne vrste, ne znam ja, homogenizacije kulture, i s druge strane koliko se neke kulturne specifičnosti, nacionalne specifičnosti i regionalne mogu očuvati. I nema tu jednoznačnih odgovora, jel? Prosto vi morate da hvatate određene trendove koji su
koji su globalni, koji su univerzalizujući i oni utiču i na teme kojima ćete se vi baviti i ono što ćete objavljivati. Na kraju, naš čitav sistem verifikovanja naučnih radova je postavljen tako da je objavljivanje radova u međunarodnim časopisima ključ za vaše napredovanje. To znači da vi morate da se prilagođavate temama i onome što je okvir, agenda ili kako god da to nazovemo inostran. Jel? Evo recimo u temi i temama kojima se ja bavim, koje su vezane za internet, ja bi se recimo mnogo više bavio temama aktivizma, temama nadzora i sličnim, ali mnogo lakše ću objavljivati radove ako se bavim aspektima interneta koji pokazuju da je on nebezbedan, recimo dečijom bezbednošću na internetu. Pomenuli ste da. Nadzor, tu bih vas da. Zaustavila. Jako je zanimljiva tema i dosta se promalja sada kada čitam i društvena istraživanja. Koliko smo mi zapravo pod nadzorom na internetu i koliko oni čuveni kolačići nas špioniraju, odnosno koliko je metadata skuplja podataka, koliko je to prisutno i koja je onda tu budućnost društvenih nauka, pošto sam čula neke komentare i čitala sam, sad ispravite me ako ja grešim, ali da zapravo metadata oduzima posao društvenim naučnicima, negde skupljajući te statistike koje mi tehnički nemamo sredstava da prikupimo, ali s druge strane gubeći ljudski element, koliko je to pretnja po društvene nauke, koliko smo posmatrani. Da, to je sad nekoliko tema važnih, podsjetite me ako odem u jednu samo stranu, pošto mi je to važna i bliska tema. Ja sam imao priliku nedavno da budem, da kažem, redaktor prevoda knjige Šošane Zubov Doba nadzornog kapitalizma, koju je objavio Clio i koja se upravo bavi problematikom nadzora, kolačićima koje pominjete i svim onim behavioralnim tragovima koje mi ostavljamo na internetu. Naravno, tu je fokus više marketinški i u fokusu su kompanije Google i Facebook kao, kako bih rekao, neumereni eksploatatori svega onoga što mi radimo na mrežama i zapravo Zubov kaže da su to nove sirovine. Znači, sve ono što mi ostavljamo kao tragove, ne mislim tu sad samo na svesne tragove u smislu onoga što ćemo ukucati kao pretragu na Google, nego mislim i na to gde ćemo kliknuti, koliko ćemo se zadržati na nekoj stranici, gde će naš pogled biti usmeren, šta ćemo govoriti, zato što svi prislušni, da kažem, uređaj koji mi imamo u našim tehnološkim spravama koje koristimo, a to su i kamere i mikrofoni, se neumereno koriste i sve one teorije zavere o kojima slušamo zapravo imaju vrlo osnova. Pokazuje se recimo da Google ugrađuje prislušne uređaje u elemente za domaćinstvo gde vi uopšte ne znate da postoji prislušni uređaj i mikrofon tu i onda kad neko otkrije to, Google recimo kaže, jao, pa mi ne znamo kako je taj mikrofon dopao tu, to je, on se ne koristi. Fabrička greška. To je na vrsta, pa kao on je deo bio nekog ranijeg hardvera, ali on se uopšte ne koristi i tako dalje. Tako da je to jedna tema vrlo važna. Ova druga o kojoj vi govorite, ona je za nas kao istraživače iz domena društvenih nauka još opasnija, to je big data i zapravo analiza onoga što mi radimo koja se može na internetu i uz pomoć tehnologija, a i sada kada kažemo mi radimo na internetu i to je anahrono, mi više ne idemo na internet, nego internet sa nama, mi smo 24 sata online, naše tehnološke sprave koje su uz nas, pre svega mislim na mobilni telefon, ali i druge nosive tehnologije su stalno uključene i sada koja je svrha da vi radite sociološko istraživanje gde ćete pitati nekoga kako se vi ponašate u nekom javnom prostoru, šta radite kad ste na internetu, kakve su vaša, ne znam, politička razmišljenja, da li ste bili na protestu, koliko ste dana bili ovde ili ovde. Mi sve to sada možemo da prikupimo u realnom vremenu, ne mi, nego kompanije i naučnici koji su vezani za te kompanije, a mi to naravno znamo, i Google, i Facebook, i Apple, i o kojoj god tehnološkoj kompaniji da govorimo, ona ima timove naučnika, ozbiljnih psihologa, sociologa, sa ozbiljnim biografijama, koji imaju ekskluzivan pristup tim informacijama,
i oni mogu da ih u velikoj meri koriste i u velikoj meri su zbog toga u prednosti. Ako kompanije imaju mogućnost da prodaju naše podatke, tačnije prvo da ih prikupe pa nakon toga da prodaju, a mi negde sam mišlju da je to nešto besplatno, onda dolazimo do zaključka da valjda onda mi smo proizvod, odnosno negde sam došla do članka gde je pisala ako vam se nešto nudi besplatno, vi ste u stvari proizvod, odnosno neka kompanija kupi podatke od vas, a takođe ukoliko se to prodaje, sad tu postoji određeno etičko pitanje u koje neću sada zalaziti, ali da li to znači onda da smo mi pod jedan proizvod zapravo kontinuirano? Da. Mi smo roba, jel? Mislim, nama se trguje. To je ono što Šošana Zubov kaže kad govori o bihevioralnom višku. To je zapravo svo naše ponašanje, sve ono što mi proizvodimo, sve ono što mi radimo, ali ne samo sve ono što mi radimo, već sve ono što mi mislimo. Znači, danas kompanije trguju našim mislima, našim osjećanjima, našim emocijama i na tome zarađuju novac. To je potpuno neverovatna jedna stvar. Meni u tome neverovatno kako mi olako pristajemo na to. Čak i da stavimo to u jedan, hajde kažemo, poslovni okvir. Ok, nemam problem da trguješ mojim mislima, samo mi daj neki procenat. Ajde mi da napravimo neki ugovor, ako ja već tebi dajem sirovinu, jer ja sam sirovina, mi smo sirovine, onda ta sirovina ima neku cenu. A ovako ispada da ne samo da je sirovina besplatna, već da mi osjećamo da nam neko čini uslugu time što mi imamo uopšte priliku da dajemo sirovinu, to je ono što je deo nas. Stalno procure ti neki dokumenti koji pokažu do koje mere ide taj nadzor i trgovina ili prodaja naših, neću da kažem namerno podataka, nisu to neki bezlični podaci, to su naše osjećanja, naša stremljenja, naše ideje, naše vrednosti. Recimo, dođe kompanija Facebook i nudi, bio neki sastanak u Australiji, nudi nekim kompanijama svoje usluge i oni sada kažu, mi vama možemo da kažemo, vi prodajete recimo kozmetičke proizvode za tinejdžere, mi vama možemo da kažemo kada će određenom segmentu mladih ljudi u Australiji biti potreban vaš kozmetički proizvod, ali i dalje od toga idemo. Mi možemo da uredimo tako da tim mladim ljudima u određenom trenutku bude potreban vaš proizvod. Znači, mi na neki način usmeravamo, možemo da usmerimo po nas. Znači, ne samo da neko uzima podatke od nas, ne samo da ne podatke, opet ću reći, nego ono što je naše ideje, vrednosti, misije i tako dalje, nego čak je u stanju da ih proizvede u određenom trenutku, ne bi li ta kompanija koja je kupila naše buduće ponašanje, to je ono čime se trguje, našim budućim ponašanjem, ne bi li ona bila spremna da nam u tom trenutku proda neki proizvod za koji ćemo mi reći, jao, fenomenalno, pa baš mi je u ovom trenutku trebalo da kupim kožnu jaknu, ili mi je baš u ovom trenutku trebala preporuka za jedan cozy mali restorančić, ili izvodim sutra uveče upravo devojku ili momka ili koga god ne važnu intimnu večeru, ili mi je trebao neki poslovni prostor i tako dalje. O tome se radi, jel? Pomenuli smo nadzor, pomenuli smo i kupovinu podataka i negde tu se postavlja pitanje da li smo mi kada sami, a onda s druge strane, prethodnu godinu smo proveli u izolaciji i negde internet je bio taj zapravo integrativni element koji nam je omogućio da se osjećamo manje samima. Sada, da li internet pruža zapravo mogućnost da imamo kontinuirani osjećaj zajedništva, istovremeno nas špijunirajući, ok, to je druga strana medalje, ali u kojoj meri nam ostvaruje osjećaj zajednice i u kojoj meri smo mi kada sami. Da. Pa to je nešto što sam ja u nekim svojim radovima nazvao permanentna konektovanost. Mi smo zapravo permanentno konektovani i umreženi jedni sa drugima i mi nemamo pravo na samoću, mi nemamo više pravo na izolaciju, mi nemamo više pravo da budemo nedostupni. Nekada, i to je potpuno fenomenalno kako se ti obrasci upotrebe komunikacijnih tehnologija menjaju, kako je to dinamično. Nekada je recimo bilo potpuno normalno da budete
anonimni na internetu i svaka ideja da budete javni je bila dočekivana sa čuđenjem, kao pa što bi sad ti rekao da si Petar Petrović i živiš tu, pa valjda je poenta da budeš neko ko je nepoznat, da budemo na neki način da sakriveni, jel? Ali se to menja, tako da se menja i ovo, recimo nekada smo mi gasili, isključivali, da se lepše izrazi, mobilne telefone, kad smo išli uveče da spavamo, mi isključimo televizor, isključujemo mobilni telefon, mi danas nemamo pravo na to, zato što će neko reći, hej, pa bio si nedostupan, zašto si bio nedostupan, jesi dobro, šta se dešava, gledamo poruke na mrežama, na Viberu, Whatsappu ili gde, kao, pa sinovo me, nije me sinovo, zašto me nisi sinovo, kao 5 minuta, 10 minuta, zašto mu se ne uručuje poruka, neuručivanje poruke se ravna sa jednom vrstom egzistencijalne teskobe. Ne samo to, nego da. Ta neka anonimnost se percipira negde, bar sam ja tako primetila, kao nepristojnost otprilike. Zašto ste nedostupni? Tako je. I nedostupnost i anonimnost. I to je zapravo jedna agenda sada, to je sad opet jedna šira priča, gde na nešto što se prirodno nadovezuje kao naša potreba, a to je da budemo prepoznati, da prepoznamo druge. Znači, anonimnost nije nešto što je inherentno ljudskom biću, da sad se prebacimo na te sfere, ali s druge strane modernizacija je i donela anonimnost koja je bila na neki način oslobađajuća i omogućila modernizaciju ovakvu kakvu smo imali tokom 19. i 20. veka, a sada imamo suprotne zapravo procese. Mi imamo procese vraćanja predmodernih obrazaca društvenosti, jel? Gubljenje anonimnosti je predmoderni obrazac društvenosti, potreba da sve bude javno izloženo, zar to ne liči na život u nekadašnjim palankama gde je svako zapravo znao šta radi komšija i imao potrebu da zna šta radi komšija i svako ko se doselio i ko je bio nepoznat je zapravo bio izvor jedne vrste teskobe i podozrenja, ko je on, zašto, kako je došao i postala ta potreba da se on kontekstualizuje. Sada kada smo toliko prisutni u javnosti, koliko je zapravo jedna karakteristika zapravo tog predmodernog načina života jeste i cancel kultura koja se pojavljuje i danas. Dakle, imamo određeni stup srama na koji stavljamo nekoga ili nešto što nam ne odgovara, zato što sve nekako mora biti homogeno zapravo, to ste pomenuli na početku razgovora, homogenizuje se i kultura i vrednosti i postoji ogromna potreba za ujednačavanje. Da, to je niz nekih procesa koji zapravo dovodi do toga da mi se okrećemo predmodernim obrascima društvenosti. To je sad neka hibridna postmodernost, ja je tako zovem, gde imamo zapravo predmoderne obrasce društvenosti koji se mešaju sa postmodernim uz upotrebu digitalnih tehnologija. I onda dobijete cancel kulturu, dobijete neotribalizam, recimo, mi se znači u 21. veku vraćamo plemenskom načinu organizovanja i razmišljanja i komuniciranja. I zašto dolazi do toga? Dolazi upravo zbog procesa modernizacije, o čemu je pričao Beck, Giddens i mnogi drugi autori, gde se pojedinac osetio na neki način iskorenjen iz ukorenjujućih institucija 20. veka, ne znam, nacije, etnicitete i sličnih, a opet traži neko novo ukorenjenje. I naravno, nestaju ni ti stari izvori, ali se javljaju neki novi, bezbroj nekih identitetskih zajednica i koje su bazirane na, da kažem, afinitetima ljude koji povezuju. I sada ti predmoderni obrasci plemenskog, da kažem, povezivanja traže jednu vrstu uniformnosti, traže jednu vrstu desubjektivizacije, ali zapravo to nije nešto što predstavlja jednu vrstu pritiska, nego prirodne potrebe ljudi posle jednog perioda iskorenjenosti i teskobe koju ta iskorenjenost nosi, jer vi kao pojedinac zapravo morate danas da donesete niz odluka, znači vi se prosto teško snalazite i teško orijentišete od najobičnije kupovine u supermarketu, čitate one etikete, gledate da li ovo organski, nije organski, da li ova plastika ovako ili onako, to je zamorno, a to je samo jedna kupovina u hipermarketu, da ne govorimo danas o vakcinama i svim drugim pričama gde ja moram da donesem odluku, ne postoji neko ko će doneti umesto mene, sve te tendencije nas sada teraju
zapravo ka jednoj desubjektivizaciji uniformnosti i zbog toga zapravo i taj model cancelovanja, otkazivanja postoje dominantan model. Jer ako sam se ja desubjektivizovao, ako sam ja našao utočište u nekom novom plemenu, onda mene frustrira sada neko ko će da naruši koherentnost tog plemena na bilo koji način, svojim postupkom, svojim iskazom. Ali na sve to se nadovezuje i ono što je mainstream politički, jel? A to je ta jedna vrsta liberalne, ajde uslovno kažemo leve hegemonije koja se očitava u političkoj korektnosti, to jest u temama koje prosto su nedodirljive. Vi više nemate pravo da otvorite neka pitanja. Jel? Da li politička korektnost ruku pod ruku sa cancel kulturom dovodi u pitanje i kritiku kao takvu? Tako je. Negde pre nekoliko, da kažem, meseci u Harper's magazinu američkom, to je bilo, čini mi se, u letu 2020. znači malo više prošlo od nekoliko meseci, je grupa američkih, ne samo američkih intelektualaca, ali i oni koji rade u Americi, objavila jedno pismo. Zapravo tu su bili, ne znam, Chomsky i Fukuyama i, ne znam, razni pisci, Ruždi, J.K. Rowling i tako dalje, gde su zapravo rekli: ok, naravno da neke teme su neupitne i da naravno da neka vrsta konsenzusa ne treba da bude narušena, nije u redu da kažemo da ljudi, da treba da postoje rase i da su neke rase treba da zauzmu bolje položaje u društvu i oko toga zaista nema diskusije, ali oni su izrazili bojazan da se zapravo politička korektnost sada, kao što se identitetske zajednice umnožavaju, jel, širi u toj meri da vi zapravo nećete imati mogućnost da kažete da je neki student bolji od drugog studenta. Znači, prosto ako vi kao profesor kažete: e sada, ovi studenti su bili bolji i zbog toga imaju, ne znam, takvu nagradu, vama će uprava da dođe i da kaže: pa nemoj baš da kažeš da su bili bolji. Jel to bolji, šta to znači bolji? To sada može da znači da su oni kvalitetniji kao ljudi, da su oni bolji kao muškarci ili žene, belci ili crti. Nemoj da kažeš bolji. Možeš da kažeš da su oni imali bolji rezultat u tom i tom procentu i to je u redu. E to je zapravo opasnost na koju oni ukazuju i to je zaista opasnost koja postoji, a kažem, ona se nadovezuje na tu snažnu potrebu pojedinaca da se identifikuju jedni sa drugima i da se na neki način jasno odrede prema onom što je drugačije. Da li to negde suzbijanje vrednosnih sudova dovodi i do nekog, rekao bih, anuliranja etike? Jer mi nemamo više vrednosti i parametar šta je dobro, a šta je loše, i onda dolazi možda potencijalno do još veće krize i identiteta i individualnosti, ali i veće potrebe dalje za ostvarivanjem novih zajednica, jer morate nešto da nađete autentično u suštini. Ja bih čak rekao da je suprotno, mi imamo sada neku vrstu super etike, jel, koja zapravo se zatvara kao takva i ne dozvoljava zapravo polemiku uopšte oko toga da li je nešto etično ili nije. Mi zapravo i cancelujemo ljude zarad očuvanja vrhunskih nekih moralnih principi, nekih normi. U tom smislu je kao naizgled etika stavljena u prvi plan, jel? Dok s druge strane zapravo imamo jednu vrstu rigidne isključivosti koja ne dozvoljava preispitivanje nikakvih sudova. I to je zapravo ono što, kako bih rekao, je problem, ali kažem, problem nije, ne bi bio kada bi mi rekli: ok, postoji nekoliko osnovnih etičkih postulata koje ćemo uzeti kao neupitne, ali ćemo druge stvari staviti pod lupu javnosti i dozvoliti da se određeni principi dozvoljenog, nedozvoljenog, moralnog i amoralnog redefinišu vremenom. Ali mi sada ne, mi sada imamo određene društvene strukture koje sebi daju za pravo da u sve širem segmentu društvenog razmišljenja i delovanja stave šapu, da tako kažem, na neupitnost različitih stvari. I na kraju će to potpuno suziti prostor za slobodu, za individualnost, za javnu diskusiju, kritičku misao, i to je nešto protiv čega svi zajedno treba da se borimo,
A da opet ne zaboravimo, naravno, da su emancipatorski procesi i pokreti 20. veka doneli slobode koje treba da sačuvamo. Da, negde govorimo onda u tom smislu o jednoj hegemoniji liberalnog načina razmišljanja, liberalne ideologije, i u tom smislu na koji način uopšte se suprotstaviti takvoj vrsti hegemonije ako ste suočeni s druge strane sa time da vas čeka onda cancel kultura, odnosno da ćete biti izbačeni apsolutno iz tog društva. Evo, vi ste sad upravo dali odgovor na to zašto su se javili populistički pokreti upravo na desnici, jel? Znači, sa desne, i Fukuyama kaže zapravo možda je i najveća krivica te liberalne mainstream priče i hegemonije koja je uspostavljena zapravo podsticanje razvoja desnice, koja sada zapravo nudi tim ljudima koji sada ne mogu do kraja da se nađu u onim mainstream identitetima koji su promovisani, a opet imaju potrebu da se i oni negde tako iskorenjeni ukorene, e onda se oni ukorenjuju različitim, da kažem, kvazi naučnim, populističkim okvirima. Često su to redefinisani stari okviri ukorenjivanja, kao što su zajednica, kao što je religijska neka grupacija, kao što je to etnicitet i tako dalje. I to je zapravo proizvod ove hegemonije o kojoj vi govorite. I između imate sada sve manje grupacije slobodomislećih ljudi koji ne mogu da se snađu i da se orijentišu. Oni bi da odbrane slobode koje smo stekli, s druge strane ne bi da te populističke ideje koje su bazirane na, ne znam, obožavanju vođa i kvazi naučnim idejama i tako dalje, ne bi da zadominiraju, ali je teško balansirati i teško je zapravo odbraniti pravo na normalnost, jer to na kraju ispada da se mi svodimo na to da probamo da definišemo šta je ono što je zapravo normalno u okvirima nekih univerzalnih vrednosti, i zato se vraćamo, recimo, John Stuart Millu i priči o slobodi, zapravo o tome da ne smemo da ugrozimo pravo. Da, sada kada ste pomenuli hegemoniju slobodni, i uopšte te ljude koji pokušavaju iz tu manjinu koja pokušava zapravo se izbori za slobodu, tu ima jedna teorija da imamo alfe koje diktiraju, odnosno hegemone, bete koje prate i omege koje su van svega. I koje su šanse u ovakvom društvu, evo za kraj jedno pitanje, da omege zapravo se izbore za slobodu? Šanse su i male i velike, jel? Na izgled i sada kako stvari stoje, one nisu velike, i ja kažem male zato što mislim da neće biti puno u njihovim rukama. Zapravo mislim da će oni dobiti svoj prostor tek kao posljedica sukoba ta dva velika bloka koja će odlučivati o našoj budućnosti. Ne mislim da će ovaj posredujući sloj uspeti da ih tako lako pomiri, već pre mislim da će te tenzije rasti. Mi to osjećamo oko nas, osjećamo da rastu poslednjih 20-30 godina, osjećamo da se taj jaz produbljuje, i on će rezultovati jednom vrstom jakog konflikta i sloma. Taj slom ne mora da bude manifestovan u ratnom sukobu. To može da bude ekonomski slom, jel? To može da bude neki vrednosni slom. On može da bude manifestovan u protestima i ili nekim tinjajućim sukobima, ali to će onda biti prilika za redefinisanje vrednosti, za zapravo da se zapitamo kako smo došli do toga da s jedne strane ne možemo da kažemo da je danas, ne znam, četvrtak ili petak, zato što će to da uvredi neko ko misli da je sreda, jel? A da sa druge strane imamo populističke lidere koji će zapravo potpuno nas utopiti, ili mi ćemo se utopiti i izgubiti svoju individualnost i uopšte kritičku misao. Prema tome, tek kažem, sumnjam da će te neke umerene snage, struje koje brane pravo na neku normalnost biti prelomne, ali će u trenutku velikog sukoba i potrebe za redefinisanjem uopšte okvira u kome živimo, možda to biti prilika za njih. Dalibore, hvala vam puno na razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo da razgovaram sa vama o ovako važnim temama.
a poruka za sve koji nas slušaju i gledaju je da pokušaju da odbrane svoju slobodu i kritičku misao. Hvala što ste bili sa nama. Ok. I dobro je što se velike teme vraćaju, također. Da, dobro je. To je, jer mi, kad su, kako bih rekao, tako velika trvenja, onda velike teme dolaze...